Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo pripremiti kolač za koji slobodno mogu reći da je svaki zalogaj poseban užitak i nadam se da će se i vama dopasti jednako koliko i meni. Posebno što možete iskoristiti ovaj voćni krem koji budete vidjeli u nastavku koji budem pripremila za ovaj recept za i neke druge kolače. Baš me je oduševio i voljela bih mnogo da isprobate. Za početak pravit ćemo prvo koru za koju nam je potrebno 4 jaja. Recept je vrlo jednostavan i možete ga zapamtiti jer ide sve po 4. U belance koje smo odvojili dodala sam prstohvat soli i dobro ćemo da izmutimo sa mikserom da postane čvrst sneg od belanaca i penast. Naravno, vi ukoliko se žurite, uvek možete da napravite i onako sve zajedno. Imate jako mnogo recepata na kanalu gde možete koru ispeći i sve zajedno. Odnosno, dodate odmah jaja i da mutite sa mutilicom bez miksera. Zavisi koliko vi u tom trenutku imate vremena. U žumanca dodajem 1 kesicu vanil šećera i dodat ću 4 kašike šećera. To mi je dovoljno da bude baš lepo slatko i ako me pitate konkretno za ovaj recept, baš je kolač onako po mom ukusu sasvim dovoljno sladak, ništa preterano. Također ćemo umutiti i žumanca dok ovako lepo ne pobeli smesa, a potom unutra možete dodati, sasvim je dovoljno 2 kašike ulja. Kao što vidite, sve kašike koje koristim su sušene. Ovo ćemo sada da izmišljamo sa mutilicom. Zatim dodajemo suve sastojke, potrebno je 4 kašike brašna i za ovaj kolač koristim brašno tip 500, bilo koje brašno, sasvim je u redu. Zatim dodajemo i prašak za pecivo, bit će dosta polovina kesice praška za pecivo. To ćemo lagano sve izmiješati, a kasnije sjediniti zajedno sa penom od belanaca. Inače, u poslednje vreme sam se tako uželela tih voćnih kolača, a kako je sezona jagoda, mislim da je baš onako super prilika. Iako možete vi u bilo koje doba godine da pripremate ovaj kolač sa nekim drugim voćem, vrlo je zahvalan, a kažem posebno taj voćni krem koji jedva čekam da vidite kako sam napravila. Polako smo dodali umućenu penu od belanaca i nežno ćemo da umešamo. Ja se sećam kada sam prvi put učila da pripremam običan patišpanj, onda bi mi mama uvijek rekla: jao, sada si razbila penu od belanaca, tako da to mi je baš trebalo, da kažem, vreme da naučim da budem ovako nežno i da lagano sve sjedinim. To je vrlo bitno da bi kolač onako bio vazdušast i mekan, pa eto, ukoliko neko od vas prvi put gleda neki recept za kolač, a uvek ima i mladih, onda eto, bit će mi drago da iz ovog recepta naučite, kao što sam i ja nekad davno. Ovdje ću koristiti tepsiju 20 puta 30 cm, otprilike tu dimenziju, možete i malo veću, mislim da je tu sad sasvim svejedno, vidjet ćete šta ćemo na kraju uraditi sa korom. Izlićemo u pleh i ja sam već uključila, kada sam počela da pripremam moju rirnu, da se jako dobro zagreje na nekih 180 stepeni. Uvek volim da bude temperatura nešto niža kako bi se kolač lepo ispekao, da slučajno ne pregori. Ja sada pravim i kremu, pa onda nekad možda minut, dva, prosto zaboravim, tako da uvek volim da bude temperatura nešto niža kako bi bila sigurna da se neće prepeći. Vi sad poznajete vašu rirnu, moja je dosta jaka, tako da meni 180 u redu, a vaša ako je nešto slabije, onda možete i na 200. I sada ćemo praviti kremu. Ovdje sam imala 1 kesicu ovog običnog šlaga u prahu, tu ima 40 grama, pa ćemo dodati unutra i možete dodati i recimo nešto
šećera u prahu, to zavisi koliko vi volite da bude slatko. Ja sam ovdje u samom startu dodala 2 kašike šećera u prahu i kasnije nisam dodavala, meni je ovo bilo dosta. Tako da predlažem i vama, jer bolje da dodajete postepeno nego da napravite previše slatko. Dodat ćemo 100 ml mleka kako piše u uputstvu, ako vama piše više, ako je neka druga vrsta šlaga, onda dodajte tako kako piše. Umutit ćemo šlag dobro i penasto. Inače, ideju sam dobila tako što ja inače obožavam voćne jogurte i mislim da ne prođe dan da ja ne popijem jedan voćni jogurt. Prosto to mi je, da kažem, onako neka rutina, da li ujutru ili uveče, sve zavisi i tako sam poželjela neki ukus u kolaču. Ovdje sam dodala oko 350 grama kisele pavlake, odnosno kao što vidite 5 onako baš velikih supenih kašika kisele pavlake. Možete vidjeti 300 grama, koliko vi imate, toliko dodajte. Ukoliko nemate kiselu pavlaku, možete dodati i običan, recimo, neki gušći jogurt, ali dodajte malo manje, recimo tu do 300 ml, da vam ne bude suviše retka smesa, tako da baš možete onako napraviti zavisno od toga kakve sastojke imate. I ovdje bi bilo najbolje da isprobate da li vam je dovoljno slatko. Meni je bilo sasvim, tako da nisam više dodavala šećera u prahu. I ovdje imam 400 grama jagoda koje ću da iseckam ovako na sitne kockice. Inače, baš sam htjela da vas pitam iz kog grada me pratite i koliko su kod vas jagode. Ja sam kupila kada je počela sezona i kilogram je bio 400 dinara na pijaci, sada je 600 dinara. To je otprilike nešto malo više od 5 evra. Eto, toliko je u mom gradu, Novom Sadu. A ovdje sam sad kupila u nekoj prodavnici ovako već pakovano i bilo je ta 2 pakovanja sam platila 400 dinara kilogram. Dakle, nešto povoljnije, ali iskreno nisu baš bile tako slatke i sočne, pa sam odlučila da ih upotrebim za kolač. Ovdje će biti sasvim ukusne, tako da eto, voljela bi da mi pišete kakve su cene kod vas, koliko ih vi plaćate, pa eto da uporedimo. Čini mi se da su baš dosta skočile cene, kažem, eto, gotovo na svim pijacama su 600 dinara kilogram, odnosno više od 5 evra. Ja sam ove sve jagode koje sam imala iskoristila i iseckala na sitno i odvojit ću jedan manji deo. Ovo je važno da me pratite koliko god da imate jagoda, manji deo odvojite u činiju, a veći deo ćemo iskoristiti za pripremu voćnog krema, jer je bolje da imate više voćnog krema da možete kasnije lepo da premažete. Sada ćemo pristupiti pripremi voćnog krema. U jednu šerpicu dodajemo taj veći deo jagoda, pa recimo da sam ovdje dodala 250 grama. Za sladiću po svom ukusu dodajem 3 ovako superne kašike šećera, pomešat ću i za malo da zaboravim vanil šećer, ali sam se setila u posljednjem trenutku. Dodat ću 1 kesicu vanil šećera i bio je pun pogodak da bude onako baš taj voćni krem jako ukusan. Možete staviti na ringlu da se lepo kuva, odnosno da se one rastope. A taman je gotova i kora. Vrijeme pečenja je kod mene bila 25 minuta, s tim što je moja rerna bila baš jako dobro zagrejana. Dakle, nešto između 25 i 30 minuta je vrijeme pečenja. Kada lepo porumeni možete izvaditi i sad ja ovdje što sam napravila grašku trebala sam odmah da skinem papir za pečenje, međutim bilo je jako vruće, tako da odmah skinite papir za pečenje i isecite ovako na baš dosta sitne kocke i ostavite tako da se ohladi. Bitno je da ova kora bude ohlađena. Tako da kada sam isekla još sam ovako malo rastresla i ostavila po strani da se ohladi dok ne pripremimo kolač. Jagode se taman lepo kuvaju, dosta će biti otprilike nekih 5 minuta da se one skuvaju i omekšaju, jako lepo mirišu po vanili i super bi bilo da odmah napravite duplu meru zato što će ovaj kolač biti jako ukusan.
Ovdje sada uzimam vinječilicu i dobro ću skroz da izvinječim da dobijemo fin i jako ukusan voćni krem. Jagode je dovoljno da kuvate otprilike nekih 5 minuta, a potom možete unutra dodati 50 ml vode. Ako imate više jagoda, dodajte više vode. Ako imate duplo više, dodajte dakle 100 ml vode. I ostavit ćemo sada tako da se kuva dok ne pripremimo gustin, to je nekih minut. Biće vam potrebno jedna velika supena kašika gustina, ovako prepuna. Ovako sam vam namjerno snimila da vidite baš dakle prepuna. Prelit ćemo sa 2 ravne supene kašike vode kako bismo mogli da rastopimo ovaj gustin, odnosno kukuruzni skrob. U ovom trenutku možete smanjiti temperaturu ringle recimo na srednje, može čak i na nešto manje, to će biti dosta i ušpinovat ćemo jagode. Polako, postepeno dodajte gustin, obavezno promešajte zato što on hoće dole onako da se zgusne, a mi naravno u našem kremu ne želimo grudvice, tako da postepeno dodajte i neprekidno mešajte. Kada ste dodali gustin, ostavite tako da se kuva još nekih 2-3 minuta. Mešajte, sve će se lepo zgusnuti i ono što je bitno je da ostavimo da se ovaj voćni krem ohladi. Sasvim je dovoljno dok mi sada ne završimo sa korom. Tako da ja sam lagano promešala i ostavila da se ohladi, da ne bude jako vruće. U ovu smesu od šlaga dodat ćemo kocke kore i zašto sam rekla da odmah uklonite papir za pečenje, zato što se mi se tu počelo lepiti, tako da trebala sam odmah odvojiti, ali nema veze. Dodajemo kocke i sve ćemo lepo umešati, već je toliko počelo lepo da miriše da nisam mogla da dočekam da bude gotovo, jer prosto ova kombinacija sastojaka ne može da ne bude ukusna i eto, baš bih voljela da isprobate na ovaj način. Kažem, svaki deo ovog kolača možete upotrebiti za neki vaš recept, tako da baš će mi biti drago ako sam vam dala neku lepu ideju za dezert. Ovdje imam kalup koji je 26 x 26 cm. Slobodno može biti i manji ako želite da kolač bude nešto deblji. Ja nisam imala manji, tako da sam upotrebila ovaj, ali kažem, ako imate nešto manji, bit će odlično. Dobro ćemo da utisnemo sve ovo zajedno da se lepo stegne.
Dok smo mi napravili koru, utisnuli, taman se i ovaj krem ohladio, pa ćemo unutra dodati preostali deo jagoda. Otprilike sam dodala tu možda nekih 150 grama. Dakle, obavezno dodajte više jagoda u samu kremu, a manje ovako ovih seckanih, zato što će vam kasnije biti lakše da sad lepo sve premažete i da vam bude dovoljno. Ovaj krem je toliko ukusan, tako da ga možete pripremati za različite vrste torti i kolača. Tako se lepo stegne, tako bude fin. Najvažnije da je domaći, ne treba vam puno vremena da ga pripremite, zaista otprilike nekih 10 minuta, a imate nešto jako, jako lepo. Zašto sam vam rekla da bude više tog voćnog krema, da možete sad lepo ovako da razmažete, da vam bude dovoljno. Stvarno, moje ogromno oduševljenje. Ne znam zašto ranije nisam pravila ovako. Možete sa bilo kojim voćem, zavisi od sezone koje voće imate, ali verujte mi, toliko je ukusno. Ovaj kolač sam ja ostavila preko noći da se hladi, zato što sam ga već pravila kasno uveče. Ako ga pravite preko dana, mislim da će biti dosta, recimo oko 4 sata da se ohladi. Bitno je da se lepo stegne, da možete lepo da isečete parče. Baš je tako fino, osvežavajuće, onako kao što sam rekla na početku. Svaki zalog je pravi užitak, baš nešto onako da lepo vas zasladi, sasvim dovoljno da vas onako i osveži, tako da mislim da je pun pogodak i mnogo, mnogo mi se dopao ovaj kolač. Često ću ga pripremati, tako da se nadam da ćete i vi pogledati vi kako je to slasno parče. Iz tog razloga sam vam rekla odmah na početku da napravite duplu meru, da možete kasnije da uživate i 2 dana. Naravno, svo vreme ga držite u frižideru jer je on baš bitno da bude onako hladan i tako osvežavajući. Čak me podsjeća onako na neki savršen sladoled. Baš onako jedna fantazija ukusa. I jedva čekam da isprobam ovako parče. Ja ne mogu da vam opišem moje oduševljenje sa ovim ukusom, ali šta da vam kažem, dok sam vam snimala, sada obično snimim jedno parče. Ovdje sam snimila 2, zato što sam u cugu pojela oba, toliko je bilo ukusno. Nadam se da će jednako i vama. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u još jednom novom receptu. Voljela bih da čujem vaše utiske i ljubim vas sve puno.